počinje da se neguje u 40-im, zakasnio je. Ko počinje u 30-im, zakasnio je. Nega lica i tela se još od 18. godine primenjuje. Tako da ja sam stvarno neko koji je se negovao od svoje 18. godine, naravno shodno godinama sam koristila i kreme, ali nikada nisam legla neumivena, nikada nisam legla da ne skinem šminku, što mnoge žene rade i onda hoće da im ten bude dobar. Ne može, koža mora da se neguje, jer prosto da vam kažem nešto, postoje naravno i ti, hajde ta bockanja da vam ten kao bude bolji, ni to čak ne pomaže. Vi morate da imate jednu čistu negovanu kožu da biste bilo šta da bi se videlo na njoj, čak i ako ste radili. Tako da nega je neophodna. U ovo vreme burno, samo u tvom zadrljaju osim. Ti si uvek svoj, a? Pa da ti kažem, da, uvek sam svoj i na sceni i van nje, a nekako... Pa srpska poslovica, od ljubavi se ne živi, ali se za nju gine. Bravo. S obzirom da znam ko je deci i divan brak, mislim da to njemu sasvim pristaje. Možeš da... Lidija, moje srce uvek bila, moja zemljakinja. Hvala, ali ja se ovdje potpisam kod Sveti Trifun. Hvala. Evo. Hvala. Malim. Htio sam da stavim one ključeve, ali... Ključe od kosti treba da ubaciš. Zorane, ljubavi jedina. Ovo si... Divno smešala, lepa. Zorane, Zorane. Da, odlično. Kaže... Lepa. Kad ćete da mu kažete? Šta da mu kažete? Neću, ništa, ne oseti, ne priča. Šta da mu kažete? Stvarno, znači on ipak mora da oseti to što vi osjećate. Pa mora da oseti, jednog dana će oseti, nije lud, valjda. Pa ne ovo. Daću ja malo povoda. Daćete povoda. Na današnji dan, a to je da sam veoma voljena osoba. Eto. A, pa to. Ne. A on zna, je li tako? Pa normalno. Pa to nije za onaj lepim što ja sve imam danas ovde volje. Ne, to ali stvarno je tako. Pa bravo, pa bravo. Da čujem muškarce. Koji su se... Šta, Maco? Ne, Rekoviće, nema potrebe. Koji su se vaših očekivanja žene plašile? Šta kažeš? Ma kakvi? Džeče štor, tu ti je kraj. Na nipuštu, da. Tike si ti lud. To si odmah da... Šalim se, zapravo... Poenta je kad ima ta žica koja nas je ispojila vjerovatno nekada. Neka druga ukrade ti san i bit će bolje i odmah ode bez povratka. Šta vam sad nedostaje da biste bili onako, što kažu klinci, full emotivno ispunjeni? Maco? U susret danu ljubavi, šta ti ne... U ljubavi meni je mnogo lepša reč od same reči ljubavi, uzajamnost. Ja najviše na svetu volim reč uzajamnost. Akcija i reakcija. Znači dvoje ljudi koji se neguju, čuvaju, paze. Postajemo bolji. Postajemo bolji ljudi i ne razočaram. Jer meni je to najbi... Ko ima više iskustva, vi gledamo ovu dvojicu koju su... Tačno. Redu na svom mestu. I ja pokušavam... Ali tvoja žena je mart i 9. mart. Da, 8. mart je... Puno, prodaj. I evo, puštene su karte prije nekih 4-5 dana. I to lepo sad za dan ljubav. Svaki svetec ima svoju prošlo, ali danas tu ne pomaže doktor. Opet kao lavovanja. To su bile laži sve, u koje sam se kleo. To su bile laži sve, u koje sam se kleo. Drago mi je, drago mi je. Najlepša koju sam čuo. Poslova, ne znam što tvoja draga radi, ali... Hoćemo. Dan ljubavi i kad je dan ljubavi, onda mora sve da je lepo. Sonja, znaš šta pevaš? Kako da ne? Znaš. Imam jedno pitanje sad u ime onih koji su sami. S kim otići na večeru za dan ljubavi ako si sam? Sanja pravi ove emisije kad ja nemam ni sa kim tu ljubav da podelim. Ajmo.
Imate neko predlog? Ja i ti. Hoće da ode. I pričamo nešto o braku generalno. Sve kaže ne. Lokalne tipove. Imate malo za društvo. Dobro. Samo za društvo ispod stola. Ao, znači ipak su obeleženi. Znači pa gde ode sam da sjede i da radite. Obzirom kako se danas slavi. Dan žalosti. Ima se svetiti onih dana karanfila. Je li tako, to je za osmima. Sam shvatio da proteklih jedno 20 godina sve te datume nekako promašiš. Pjevam. A pevaš? Ne, pjevam. Pa dobro, doneseš lovu šta u kuću. Pa to je dan. Pjevara kuća, da. Ja, što sam... Nije. Djeca svi. Samo svirajte svirači tam sam. Ova pjesma može biti odgovor na ovo tvoje prethodno pitanje. Znaš, ona lijepa kao sana, ja noću lutam sam. Sam od uvek želala da imam partnera koji ima lepo da peva. Od uvek, ma, ja sam trudno znala. Ja uvek bila nepovećača. Da. Vidite kakvih. Od pre 2-3 decenije, kada smo svi voleli onaj... Kako ste, koliko ste se namučili da biste ih osvojili? Pa da ti čijeli ovo i tako. I ona prođe, pored mene onako, i posle 2 minuta... O, pa ne, vazi! Da se pobegne. Uložite maksimalno u sebe. Svi hoće odmah veliku platu. Vam sve da napravi i ovi pokloni koji će gosti od vas specijalno da edukuju, da vas pitaju za savjet i da probaju ove vaše proizvode. Može od ljubavi i romantike da se živi ili su takve očekivanja stvarno nerealna? Pa vidiš da može. Ako... Bojane, i putno pakovanje šampana. Još ćemo da pevamo danas. Maco, molim. Ti si jedan od onih koji obožava da citira svoju predstavu, najčešće u mojoj emisiji, ali postoje neki tvoji citati što na društvenim mrežama, što privatno, koje publika obožava da citira. Ja sam ti... Bilo što, evo recimo, ovaj kolačić, on tu stoji... Molim te, posluži ljude. Isto, hvala ti. On tu stoji i vidiš, ne možemo da odolimo. Mary Queen, posla stičarnica, u ime Dana ljubavi, najlepši deko. Gentleman, znaš ovo, nema veze, si stižem. Ja čitam, a ti poslužuj. No, normalno. Ne dođeš u tu jednu vrstu... Ne možete ništa izbiti iz cipela, a doživio si 200, ona svaki dan dva vezana možda. Sve ovo su cipela. Maš ukusa, to su ti Marinković. Niko ništa. Niko ne paudio svi jedni. I mora venčanje do kog trenutka? Dok se ne razvede. Pa dobro, ja sam se kasno i udala. Ja inače jesam za brak da semena kakav su moji roditelji imali. Slavno. Maca i tako. Znači, ja sam samo za te časne brakove. Nekim ona ide sa nekim, ja to ne uvažavam, što rekao moj otac. Prosto meni to nije blisko i ja mislim da je onda bolje da ljudi ne žive zajedno, nego da žive u tom jednom haosu od zajednice. Koja se posle... Koja se posle... Bolje se razvedeš pa da se udaš 5 puta. Bolje da se razvede. Prije u mojim uvezama i ono... Kažeš, ne bi te više zadržavao jer je nešto ti prešlo granicu, vidiš da to ne... Pa nije tako, ono, mislio, tražio sam opravdanje i dobio sam da nije to baš tako. Treba mnogo stvari, ono, biti, jer i do tebe. Ja sam uvijek mislio, nije baš do mene, ali... Tako da, onaj to me opomenuo, nemoj da bi se s Jovanom zafrkavao. Jeste, neke stvari moraš biti malo onaj... Tolerantni. Idu pozorište. Evo ideje za nekog. Neka provedu sami sa sobom i neka se malo... Preispitaju. To im je bolje. Ili neko da otvori agenciju. Izlazi im. Pa ko šta voli, ko je ovo, jel? Ko šta voli, mislim, Valentino i Renato. Čuš, Sonja, ove? Vako, ko šta bože, ovo... A što, okej, evo recimo, ima posla ko će da radi. Ima posla ko će da radi. Pošto obično svi kritikuju da je to marketinški trik za kupovinu poklona, da je besmisleno, da... Ma ne, i to treba da bude, što da ne, da budu trako, da. Pa da. Maco, razmišljaš? Gdje sam pogriješio u životu, da. Pa nisam ja zaista iskren da bude, ja nisam ljubitelj. Ne voliš? Da, tu. Znala sam. Nova godina. Neka refren bude jači, noć da ostane u čaši, a da svane bolji dan. Što osvojio? Kako se uzme sad, znaš šta,
iz mog ugla. Na tvoj šarme sigurno. Nije ni bilo toliko lako, ali je bilo jako lijepo i simpatično. Dobro. Uvijek se rado, nas dvoje kad jedno drugom prepričamo, sjećaš se onoga, ne, to nam je uvijek simpatično, jako lijepo. Ali to ako odmah uspe, to... I napraviš to. Tako da ovaj... Podrazumeva se, nema podrazumevanja. Ništa se ne podrazumeva. Mora stalno to što si rekao. 100%. Inače si do njih. Borbe, to je strašna, neprestana. Mi, muškarci, mučenici, imamo taj jedan... Samo da pustim suzu pa ćemo nastaviti. Ajde da čujem. Šta? Čovjek kad je gladan... Ne vredi mu nikakva romantika. Da vam kažem. Pa ne, baš nije malo. Morate biti siti i ljubavi i stomak. Jel može od romantike danas da se živi? Slušaj, jel mi glupo ovo pitanje? Pa žene su... Jer ja nekad mislim da su mi totalno naivno ovo očekivanje. A boga mi sa mnogim stručnjacima, a i sa damama koje menjaju sliku Srbije, da polemišemo ljubavi. S kim vi najviše volite da polemišete i pričate o ljubavi? Maco, s kim voliš onako da brstiš te muško-ženske odnose? Sa prostitutkama. Prostitutkama? Šali. Hvala Milanu Miletiću. Pozdravi Mirzu. Sonja Kocić za kraj. Izvoli Sonja Majest. Može, može. S kimi, ko zna gde, ma kakva šteta. Opet stari film, a sledi preokrila, kakva šteta. Ulaziš u grad, da li čuješ ove zvuk tišine?